Dobro večer, dobrodošli u Šou se nastavlja. Žena za koju kažu da nikada nije imala ni jedan modni promašaj, naprotiv, veliki deo estrade nosi upravo njene modele kako bi bili obučeni po posljednjoj modi. Najveće balkanske zvezde nosile su njene kreacije, a moja večerašnja gošća je Biljana Tipsarević. Izvolite. Dobro večer i dobrodošla. Dobro večer, hvala na pozivu. Hvala, izvoli, udobno se smesti. Hvala. Jesi dobro, kako si? Super, super. Kako ste vi? Dobro, malo vruće. Verovatno to što je tako mesec, početak juna, ali tako je da je normalno. Kako je kod tebe? Lepo mi je studij. Hvala. Kod mene super. Jel stižeš sve? Joj. Nova kolekcija, porodica, Janko, deca. Jel se stiže sve? Pa kako se uzme, trudim se. E sad, da li stigneš, to je pitanje. Dobro, bolje da pitam, jel imaš vremena za sebe? Trudim se da, pogotovo godinama sam naučila da nekako je zaista bitno da svaka žena ima momenat za sebe. Inače, dođe do one tačke sagorevanja kada više ne može da pruži ono, da kažem, najbolje i najlepše od sebe, ni svojoj okolini, ni porodici. I uvek sam pametna da druge savjetujem, ali nikako da se naučim na svojim lekcijama i greškama, tako ću reći, jer idem, stalno testiram svoj limit dokle mogu, koliko mogu i uglavnom idem onako do nekog limita koji očigledno dođe do neke tačke sagorevanja kad stvarno mi treba vreme za sebe. Kad te pitam, jesi od malih nogu znala da ćeš se baviti modom ili je to neko vremeno, pošto ti je prvo bila, kažemo, moja koleginica, novinarka, pa si posle toga prerasla u modnu kreatorku, jesi od malih nogu znala da ćeš se time baviti ili ne? Da, od uvek. Od kad znam za sebe nije postojala ni jedna druga opcija. Od kad znam za sebe, sanjala sam o tome da budem modni dizajner, da imam svoj brend, svoju modnu kuću. I od detinjstva i crtam i pravim stvari. Život me je vodio nekom putanjom što se tiče obrazovanja preko matematičke gimnazije, preko fakulteta tehničkih nauka, magistarskih nauka iz industrijskog inženjerstva. Iako to nije bilo u skladu sa nekim mojim krajnim ciljem, a tek kada sam bila spremna da uđem u svet mode i svet dizajna, shvatila sam da moram da naučim neke stvari, pa sam završila tu italijanski institut za modu, jer ipak mi je bilo bitno da ipak uđem s nekim osnovnim obrazovanjem, da bi naravno kroz posao u stvari naučila i kroz praksu naučila ono što je zaista potrebno i evo sad više od 10 godina sam u tome, tako da... Odlično vrtira za moje sledeće pitanje. Šta ti je bilo najteže tokom tih 10 godina postojanja i pravljena biznisa i razrađivanja i svega? Šta je bilo najteže? Koji je to najteži moment? Pa najteži moment definitivno za svakog modnog dizajnera, ukoliko ima svoj brand, je da se pomeri ta kreativna strana gde vi treba da budete umetnik, gde treba da budete inovativni, a s druge strane da se bavite preduzetničkim stvarima, počevši od nekih administrativnih, organizacionih, međuljudskih odnosa u firmi, organizovanje prodaje. Naravno, ja sam od starta išla vrlo oprezno, malim koracima. Prošla sam kroz sve faze onoga što čini razvoj jednog modnog brenda i jedno poslovanje, da biste se na kraju znali da okružite pravim ljudima koji će vam vremenom pomoći u svemu tome. Kada gledaš svoje kreacije sa početka, da kažemo, karijere, ako tako mogu da nazovem, i gledaš danas, šta kažeš? Ovo je bilo dobro, ovo je bilo loše, kako sam ovo mogla ikada da nacrtam? Koji su tvoje, da kažemo, komentari? Za mene ne postoji taj moment, jer ja gledam na to kao jedan razvojni put. I sve, jako je teško reći greške, ja to ne bih nazvala greškama ni u tvojoj profesiji, ni u bilo čijoj profesiji, jer svi kad gledamo nas, kad gledamo sebe sada i pre 10-20 godina, daj Bože da pomislimo ja sam to mogla bolje, sad sam bolja, jer je to neki razvojni put i ja to doživljavam kao svaku neku naučenu lekciju kako da se razvijete, kako da evoluirate u svakom segmentu.
Za sada sam stvarno zahvalna i srećna sa ljudima sa kojima radim i mi smo, ja uvek volim da kažem da smo tim i da se svi međusobno dopunjuje. Radila si sa velikim brojem. Radila si sa velikim brojem javnih ličnosti. S kim je, da kažemo, najlakše raditi, a s kim najteže? Pa, meni nije teško ni sa kim da radim od javnih ličnosti. Kao što postoji prvo neka žena u Srbiji koja nije nosila tvoje kreacije? Poznato. Pa, postoji, kako da ne? Ja sam mislila da ne postoji niko. Pa, postoji, mnogo. Kako da ne? Dobro. Pa, ipak, mislim da ne treba svi međusobno da sarađujemo, ne bi bilo baš zdravo, jel tako? Apsolutno. Mislim da svako treba da pronađe neki svoj senzibilitet i obostrano i onaj ko meni leži po nekom senzibilitetu i kome ja legnem. Tako da, naravno da u tom slučaju ne. Ali zaista je puno divnih žena sa javne scene sa kojima imam dugogodišnju, jako lepu saradnju. Tako da, eto, nema sad da kažem da mi je sa nekim bilo teško ili da sam imala neke neprijatne ili loše iskustva i situacije. Možda je to neka moja intuicija kada možda da ne želim da sarađujem sa nekim ili ako se ne desi saradnja sa nekim. Tako da za sada je bilo sve okej. Kako je krenula tvoja cecina saradnja? Kriv je jedan kožni top i jedna čipkana suknja crna, onako do sredine kolena. Kako? Šta? Objasni malo. Pa, to je bilo baš, da kažem, na početku moje karijere i Ceca je stvarno mene od starta podržala, ja sam joj zahvalna na tome. Bila je neka emisija, čini mi se, da li neko takmičenje je bilo da sad ne imenujem drugu televiziju i njoj se dopao taj komplet i ona ga je prva iznela i naravno da je reakcija devojaka i žena bila fantastična i njoj je to mnogo dobro stajalo. Mislim, prosto njoj i dobro stoje kožni komadi, tako da je ona divno to iznala i od tada datira naša jako lepa saradnja i eto, ona je jedna od tih žena sa javnih scene sa kojom zaista onako divno sarađujem i koja je i kulturna i normalna i dobra i svaka čast. Koja je najlepša kreacija koja je iznala, koja je ti uvek u glavi i koja se uvek sećaš? Pa ona uvek nekako dobro iznese odela. I jako dobro reaguju devojke i žene kada je vide u odelu. Strava. Eto, recimo, to je nešto što nosila je i puno haljina i odela, a ja uvek u kolekciji, kao što i sam znaš, imam i za poslovne i svečane prilike, to su i haljine i odela, a ona je neko ko zna jako dobro da iznese odela. Dobro, idemo na prvi prilog. Ne znam, pratiš Ceca show ili ne pratiš? Uspeš da gledaš zbog obaveza ili ne uspeš? Da stižeš? Pa stižem zbog vas. Dobro, idemo na prvi prilog. Ceca je posle mnogo godina bila u Veneciji, a kako je izgledalo to putovanje, pogledat ćemo u prilogu koji sledi. Opet ovaj red, a? Da, ovde je svuda red. Šta je danas sve red? Ovde ti je svuda red. A evo tebi moja. Ajde. Ajde, sedi, čuvaj noge. Misliš da neću? Ljubomire, danas po ceo dan čekamo i stojimo negde. Ovo je katastrofa. Ajde, ima mesto za tebe, uspe čika. Vreme da se ispravi naša viđenja Venecije, da budem sad lepo. Mi možemo u povratku da smo svi na gondoli i vraćamo se i to iskoristimo. Gondola ili taksi? All of these, 360. Then, yes. For meters, I show you. Okay. Can we price for this? Prices. This one, 560. Oh, I drugače. Gotcha. That's yes. 4. Okay. Hey, ovde je lepo sunce. Buongiorno. Buongiorno. Chaperu. Pevam, bre. Sutra. Ovo su ti dezerti. Imaš sad, a da, to ne možeš.
Dobar dan. Jedan foto. Naravno. Odakle ste iz Bosne? Iz Bosne, iz Kladuša. Je li tako? Krajina, ali ja živim ovdje. Veron, a oni u Austriji. Aha. To je Leila odmah basne postala. Jel' tako? Kako? Pa naravno. Ja nije, kako se ide. Ti lepa. Ne smeta meni. Nema na čemu. Prijatno. Našao sam rešenje za sve tvoje probe stiliste. Jedan moj drug je sarađivao sa Beyoncé za njene ove novu turneju koja je krenula. Dobro. I kad su svi stigli na sastanak, stigla je žena koja se predstavila kao neka leva, a ista Beyoncé. Aha. I oni ništa ne kapiraju šta se dešava, da oni na pola veče iskapiraju da je to dublarka. Ona ima dublarku. Pa naravno. Dublarka ide na, na probe kostima. Čekaj, hoćeš da kažeš da ćeš da mi nađeš dublarku? Tako je. Pa da li ti misliš da ovakav klon postoji? Kakva bre Beyoncé? Ne, pa napravimo je. Udija, evo ti kus. Ja ti je bavim. Mogu ja da ti budem dublarka? I suviše imaš oblina. Ja bih prvo da probujem onu haljinu sa marakane na meni. Svetlana. Molim. Pozvao sam Veljku tvoju fotografiju sa Bora. I jedan mi, paži, Veljko što napiše, kaže, ja gledam koji je ovaj ludak od žene pored moje tetke. Dobra žena koja mi je život dala. Što kaže, ko je ovaj ludak pored moje tetke? Da li si skoro bilo u Veneciji ili nisi? Da li si skoro bilo u Veneciji ili nisi? Ja sad baš gledam moj prilog kako mi Venecije budi lepe uspomene. Dugo nisam bila, zadnji put sam bila kada je moja rođena sestra imala diplomsku reviju, pošto ona je u Veneciji završila institut za umetnost i dizajn. Kao, isto je modni kreator kao ja, imala je diplomsku reviju u Veneciji. To je bilo baš, baš davno. Dobro, a ti posećaš često Dubaj zbog tvoje kolekcije koja se prodaje u Dubaju. O čemu je reč sve? Pa da, često sam u Dubaju. Ljudi misle da svaki čas idem da odmaram i da se sunčem na plaži, ali nije tako. Već eto, smo proširili naše poslovanje na tržište Dubaja, u hotel Burj Al Arab i u tržni centar na Palmi na Hill Mall, u dva koncept storea, a uskoro otvaramo još nekoliko prodajnih mesta u Dubaju i to neko tržište o kojem sam ja dugo sanjala jer smo dosta vremena ranije provodili tamo. Tako da sam dugo onako manifestovala to tržište i uvidjela da stvarno su devojke i žene tamo prihvatile moju estetiku. U estetiku našeg brenda i one isto tako vole kao i naše devojke žene da se uvek su uvek doterene, da se lepo srede i da blistaju. Je li nova kolekcija prvo stiže u Beograd ili prvo u Dubaj? Gde stiže prvo? Gde prvo predstavljaš? Pa prvo je stigla u Dubaj, konkretno Burj Al Arab, zato što je tamo su vremenski uslovi bili poželjni za kolekciju za proleće leto, a kolekcija za proleće leto se zove Florida. I inspiraciju sam pronašla u grčkoj mitologiji, u boginji Floridi, koja je bila poznata po svojoj lepoti, gracioznosti, povezanosti sa prirodom. Smatram da svaka žena je boginja, da treba tako da se osjeća, da treba tako i da izgleda. Tako da se u kolekciji prepoznaju te boje i teksture prirode i neke prelepe pojave iz prirode poput duge, zvezdane prašine, izlaska sunca, zalaska sunca i to se sve lepo ogleda u novim modelima kroz haljine i kroz odela. Odlično. Ono što volim da pitam, šta voliš da naručuješ kada izlaziš? Kada stižeš da izlaziš ili voliš domaću, stranu muziku? Ja u poslednje vreme stvarno ne stižem da izlazim. Onda ćemo pustiti... Mislim da mi je život toliko turbulentan da volala bih. Volala bih da izađem, ali baš dugo nisam. Doći će i taj moment. Kako je krenula tvoja Jankova ljubavna priča? To je bilo toliko davno, Ljubomire. Koliko, kada? Ti si, ja mislim, bio jako mali. Ako je bilo 90-ih? Pa, to je bilo pre nekih 18 godina. Dobro. Kako je počelo? Pa nije bila ljubav na prvi pogled, ako me to pitaš. Znači, ništa nije ni romantično, ni bajkovito, kao što bi ti rekao. Nego?
Jer kada sam ga upoznala, pa dobro, svi se sećate kakav je Janko imao imidž tada. Kakav? Piercinzi, pa... Tetovaže. Pa dobro, tetovaže, okej, da, zamislite kad sam ga dovela kući, ono, mama i tata kad su vidjeli ga istetoviranog i izbušenog. Pa mislim, važio i za Playboya, mislim, to je onako... Što su rekli roditelji kad su ga vidjeli prvo? Pa, mama je bila onako šokirana, naravno da ga, kad ga je upoznala i dan, sada ga gleda kao svog rođenog sina i voli. Tata je pratio tenis i moj tata igra tenis i ja igram tenis od svoje 6. godine. Tako da je bio upoznat sa njegovom karijerom veoma. Meni je trebalo vremena da steknem moje poverenje, da ga shvatim ozbiljno i da zavredi u stvari moju pažnju i vreme, jer sam tada još uvek studirala i nisam uopšte ga nešto preozbiljno shvatala. Međutim, kako smo se vremenom upoznavali po različitim nekim životnim, na različitim životnim vrednostima, stavovima, uvidjela sam brzo koliko smo slični. I neverovatno je koliko smo slični, sličnog karaktera, sličnog senzibiliteta. Neki se šale, vas zove tako brat i sestra koji ista majka da vas je rodila. Ali stvarno, toliko nekako se dobro poznajemo i funkcionišemo. Pre svega, naravno, mislim, neću da sad normalno ko muž i žena, ali ja kažem uvek nekako da je on meni više od muža, ali zaista mi je više od muža. Ne doživljavam ga kao... On je moj najbolji prijatelj i uvek kada pričamo, ja mu kažem ti si deo mene, ti si kao neki moj unutrašnji organ i ja tvoj. Toliko smo povezani, toliko se dobro poznamo da su nekad reči i bespotrebne da bi objasnili jedno drugom osjećanje i kako razmišljamo. A kako izgleda moment kada se možda posvađate, ne bude sve okej, kada vam dođu neki loši dani? Pa evo sad, meni niko to neće verovati, ali znaju naši prijatelji, zna naše okruženje. Mi se nikada nismo posvađali, naravno da smo se sukobili u mišljenjima i da ne možemo uvek isto da razmišljamo, ali nekako smo naučili, od početka smo postavili takav odnos da razgovaramo i da sve razgovorom rešimo. Ja sam prva nekako izašla sa tim, jer sam vrlo transparentna i takva sam u svim međuljudskim odnosima i u prijateljstvu, pa i to sam prepoznala u Janku da mogu tako sa njim da budem otvorena i iskrena. I onda nekako volimo uvek kada dođe neki problem u braku. Mislim, nije brak svakome u svakom momentu idealan. I ljudi brzo odustaju u današnje vreme, puno je razvoda i razlaza, a uvek misle kao tamo negde je bolje, bit će bolje, ali u stvari na kraju su se svede manje više na isto. Tako da se mi zaista trudimo da rešimo svaku nesuglasicu razgovorom. Naravno da su tu kompromisi uvek važni, ali mislim da ono što je krucijalno, što nema tih nekih većih trzavice, zato što upravo iz tog razloga što smo jako slični, onako zastrašujuće slični. Dobro, to je okej, ali bolje da nema sukoba, to je najbitnije. Pa dobro, mislim da, kažem, nije normalno da nema sukoba, ali nemamo mi nikad svađe sad kao, sad da ne pričamo ili da uputimo jedno drugom neke, ne daj Bože, ružne reči, već jednostavno zakažemo sastanak, tako to funkcioniš. Da, mi zakažemo sastanak kada vidimo da nešto nije u redu u odnosu ili da se sa nečim nismo dobro usaglasili. Mi zakažemo sastanak kao poslovni partneri i onda sednemo i razgovaramo. Pa da, pogotovo što su nam životi vrlo turbulentni i svaki dan nam je organizovan u sat, u minut. I često putujemo, a i često smo razdvojeni. Ali od starta smo mi često razdvojeni i nekako sam se navikla na to i ne mogu da kažem da mi ne prije, jer tada imam vreme za sebe, ono što sam je pitao na početku, tada imam vreme za sebe, da se posvetim sebi i svojim nekim sitnim zadovoljstvima i svojim prijateljima. Ali kada dođe do problema, zakažemo sastanak.
Koje karakteristike je Emily nasledila od tebe, a koje od njega? Ja ne znam, stvarno. Je li ona njegov klon ili tvoj klon? Pa, ja mislim da nije, ne znam. Na mene sigurno nije. Na mene nije u smislu. Mislim da je povukla po nešto od mene, po nešto od njega, ali daću par primjera, pa sad, evo, vi procenite. Ona ne voli modu. Znači, moje dete u školu ide pocepano sa isfucanim stvarima. Znate, ono kad nosiš trenjericu ili nešto dugo, pa prosto i od pranja i od svega se isfuca. I, na primjer, rupe ima. Poderan, ona ima 9 godina, ali vrlo često je garderoba sa rupama. Ja kažem, u redu je da ideš sa isfucanim stvarima, jer ona ne voli da kupuje garderobu i smatra da je to bacanje para, jer ona štedi pare za neke druge stvari. I ja njoj kažem, Emily, u redu, ali ne možeš baš da ideš pocepanom u školu, da bi meni moje 9-godišnje dete odgovorilo, mama, ali to je samo jedna rupa, to je život, i zar je to bitno? Ne voli modu, ne voli šminku, ne voli šminkanje, ne voli dotrivanje i uvek mi kaže da sam joj najlepša kad sam u trenerici bez šminke. Tako da je ona jedan onako dosta sportski tip, ali ne toliko sportski koliko je nekako dete koje ima veliku empatiju prema svima, prema okruženju, prema prirodi, prema životinjama. Društvene mreže apsolutno ne podržava. Vrlo je protiv toga. Je li ima telefon? Ona ima telefon koji sme da koristi, koji koristi samo da bi kontaktirala nas, ako smo razdvojeni, da bi kontaktirala braću njenu koja žive u Švajcarskoj, ali ne koristi i protiv društvenih mreža. Čak smo imali, pa prošle godine je ta bila diskusija gde je ona bila sela, rekla je, zakazala je sastanak sa mnom i sa Jankom, da ona nas pita zašto mi imamo Instagram i Facebook, jer ona smatra da su društvene mreže služe da se ljudi hvale, da pokazuju samo ono najlepše, najbolje itd. I onda me pitala da li vi razmišljate, svi vi koji imate društvene mreže, i ti mama i ti tata i svi vaši prijatelji, da li vi razmišljate o tuđim osjećanjima? Kako se drugi ljudi osjećaju ako vide to nešto? Ja kažem, pa vidi, ja koristim društvene mreže gde promovišem svoje nove kolekcije da bi ljudi pogledali, ako se nekome svidi da može da ode da to obuče za neku proslavu rođendana ili tako dalje. Isto Janko koristi za svoj posao. Kaže ona, a rekla si mi da ranije telefoni i društvene mreže nisu postojale, da li su se i tada prodavale haljine? Ja kažem, jesu. Pa eto, mama nađe način. Kad su tada prodavale haljine, šta će vam sad Instagram da bi prodavali haljine? I ti više ne kačeš nje. Ti više ne kačeš ćerku na društvenim mrežama, nemam prilike da imaš fotografije. Ne, ona je sa njom. Nedozvoljava, ona ne voli da se slika. Ona je vrlo izričita ka tome. Tako da ja nju svake subote vodim na posao da radi kod mene u firmi, zato što smatram da od malih nogu oni moraju da nauče, da se nauče disciplini, iako nju moda ne interesuje, ali ja njoj zadam neke zadatke, da briše prašinu, da posluži klijente, nešto što je prilagođeno na njenom uzrastu, ukoliko želi da taj dan pojede sladoled ili pojede pizzu u restoranu ili tako nešto, da prosto ima svest o tome da nije ništa palo s neba. Tako da ona vrlo rado svake subote radi. A Noa što je pokupio od tebe, što od Janka? Pa Noa sad je napunio 3 godine. Jako je umiljat i voli da se mazi, još je rano da se kaže. Mislim da je to baš jako rani uzrast. Mislim, ni tada i u Emily u tim godinama ne bih rekla da bi sada sa 9 godina imala ovaj način razmišljanja i da bi imala ovakve stavove i karakter koji ja u principu želim da negujem karakter dece. Oni su kao sunđeri. Možemo mi njima da pričamo do sutra šta hoćemo. Oni upijaju ono što mi radimo. Oni upijaju naš model ponašanja, naš sistem vrednosti i tako se i ponašaju. Jesi stroga nekada prema njoj? Pa ja mislim da nisam.
Ne, nisam. Mislim da je ona je onako dosta stroga ovako prema samoj sebi i prema bratu više. Eto, kažem, održi sastanak i sa mnom i s Jankom. Vrlo je zrela za svoje godine i ono što mi je drago, ja stvarno nisam jedan od onih roditelja da mi dete mora da ima, ne znam, sve petice, da je najbolje, da ima najbolji forehand, backhand, da ide ona na razne aktivnosti, ali uopšte nisam u tom smislu ambiciozna koliko mi je bitno i ono što nedostaje u današnje vreme kod dece, nažalost, je ta empatija, da je osjećajna prema drugima i da vodi računa osjećanjem drugih ljudi. Jel ti smatraš da tebi lete 30 ili ne? Pa nemam ja što da smatram, ne smatram, evo sad ću 40. Dobro, znači da lete. Pa dobro, da, proleti, leti vreme. Jesi dobro nosiš sa godinama ili ne? Kako? Jel se dobro nosiš sa godinama ili ne? Kako se nosiš sa godinama? Kako se nosim sa godinama? Da, obično se žena nose teže, kako se ti nosiš? Jo, kako uvredljivo pitanje, Ljubomir. Nije. Po kakve godine? Pa nisu to neke godine. Ja mislim da najbitnije je kako se osjećamo svi i koliko radimo na sebi. Mislim da je jako važno da uvek zadržimo to neko dete u sebi i uvek se prisećam o čemu sam maštala. I dalje ja maštam, ja se i dalje ponašam kao da je ne znam koliko godina ispred mene i dalje sanjam neke snove. I maštarim, pišem dnevnik u kojoj zapisujem neke svoje ciljeve, afirmacije, misli. Ne u smislu ono kao da prepričam što mi se desilo u toku dana, već beležim te neke misli i verujem dokle god sanjamo, maštamo, dokle god radimo na sebi u svakom pogledu. Ne mislim sad samo što idemo u teretanu nas dvoje pa smo tako fit, jel? Nego mislim da radimo, da evoluiramo kao ličnosti i da se trudimo da... Nekako svi mi živimo po nekom autopilotu i po nekim, da kažem, pravilima koje smo povukli iz detinjstva, od roditelja, iz kuće, od okruženja, od društva. I nije to uvek sve baš najbolje, pa treba sad već u našim godinama selektovati šta je ono što nas sputava u stvari da budemo bolji, da ostvarimo lakše neke ciljeve koje smo sebi zacrtali. Koje si ti ciljeve zacrtala? Rekla si da pišeš. Šta si zacrtala da ti bude sledeće? Koje ti je cilje? Joj, svašta. Joj, i previše. Ja bi nekada, što mi kaže drugarica, pa da, to je tako kod tebe. Ti sve sad u isto vreme, 1000 stvari, 1000 projekata, stalno nešto. Tako da puno je toga, ali ne volim ja sad da pričam pa onda da se ne... Ne realizuje. Ako mislim da... Mišli, ja to koliko volim da manifestujem, vizualizujem, zapisujem, pa sad može se ostvari, može se ne ostvari, ali bitno je da se radi na tom. Idemo na naredni prilog. Uradili smo anketu na ulici i pitali smo ljudi šta misle o tebi. Hoćeš da čuješ? Pa hoću, što da ne. Pa mislim, žena ganja svoj posao i to je to, mislim. Drago mi je što ona kao žena sportiste ima svoju karijeru i pokušava nešto da ostvari u zemlji u kojoj je jako teško mnogo što postići. Dopadaju mi se njena odela, super su ukrojena i generalno sviđa mi se njen rad. Pa sve najbolje. Sve mi se sviđa, ona jedna dama prava, kulturna, negovana, fina. Pravi lepu garderobu, tako da baš onako bavi se jogom, isto kao ja, tako da sve najlepše mislim o njoj. Pa ne pratim rad, ali poštujem njene kreacije i to što je napravila do sada. Okej, ima fine stvari ovde u Kralja Petra, ćerka je uzimala. Fina devojka, dobra žena, majka, obrazovana, ima retoriku, zna da se ponaša, sve najbolje. Da čuješ komentare, šta kažeš, šta misliš? Pa, hvala vam puno. Sad baš razmišljam da li vi izrežete tako nekad kada neko negativno komentariše u gostima, pa onda vide ne bi bilo neprijatno, pa izrežete. Ne uradimo to. U svakom slučaju, hvala na divnim rečima ovih ljudi i komplimentima. Ja ću te postavljati, govoriti ima nekih javnih ličnosti, a želim da čujem koje je tvoje mišljenje o njima. Može? Ajde, može. Verica Rakočević.
Tvoja koleginica. Aha, Verica Rakočević. Ja poštujem sve dizajnere iz moje branše i mnogo mi je drago što je u današnje vreme više modnih dizajnera nego ikada. Verica Rakočević je jedan od začetnika i naravno da poštujem i njen rad i sve ono što je napravila u modi. Iako mi je bilo drago kada je došla da me podrži na mojoj diplomskoj modnoj reviji. Bravo, svaka čast. Jelena Đoković, svoja prijateljica? Pa, Jelena Đoković, pa naravno, mislim, znamo se koliko, eto, 17-18 godina imam sjajno mišljenje i o njoj, i o Novakoj, i o cijeloj porodici, i o deci koja nam se druži, tako da sve najlepše. Lepa Brena, ona čast nosi tvoja kreacija. Ja, Lepa Brena mi je, ona je žena zmaj, pošto nju, kad smo bili mali, pa je bila i tada jako popularna, da kažem, jedna od najvećih balkanskih zvezda. I tada kao mala sam bila baš veliki fan je ono kad su izašle Barbike njene. I eto, bila nam je na svadbi kad smo se Janku i ja venčavali i pozvana je bila kao gost. I stvarno je ispala carica jer je celu svadbu uzela je mikrofon i nakon iz srca napravila jednu žurku za pamćenje. Bravo, svaka čast. Snežana Dakić? Snežana Dakić, koju sam pratila još kad sam bila dosta mlađa i uvek sam volala da gledam njene emisije, pogotovo kada je radila isključivo modne emisije, to mi je bilo vrlo inspirativno, a eto i sada kada gostujem ja kod nje u emisiji i kada i ona mene lepo onako zaista podržala kada sam počela svoju karijeru. A zaista volim njen rad. Dobro. Marija Karan, ona isto oblači tvoje kreacije. Marija Karan, sjajna glumica. Dobro, Novak Đoković, to ti sad da kažemo poslednji, teo sam njega... Pa Novak Đoković, mislim, stvarno, ja ne mogu tu da budem objektivna, samo mogu biti subjektivna zbog toga što smo prijatelji kućni, što bi se reklo, i što negde se znamo od perioda kad smo bili, ajde da kažem, klinci, dosta mlađi nego sada i kada nismo imali porodice, nismo imali decu, pa ceo taj neki razvojni put njihove karijere i kao u reprezentaciji saigrača Janka njega i kroz njihovo prijateljstvo. Tako da u tom smislu Novak je mnogo puta rekao sebi ne samo na teniskom terenu, već i svojim delima, a bila bih jako bit ću subjektivna, mislim, stvarno dečko fenomenalan, dobar čovjek. Okej, e sada. Jesi nekada pretraživala po Google šta ljudi traže o tebi? Nisam, zato što to zavisi valjda u kojoj si zemlji, pa svuda bude različito. Tako je. Tako da mi to nešto nije neki parametar, ali i ne znam, jel vi znate? Pa evo, na primjer, u Srbiji znamo šta googlaju o tebi. To smo, na primjer, radili istraživanje. E, stvarno, baš me interesuje. Ima Biljana Tipsarević, venčanice. To je verovatno to što si radila venčanice, pa zbog toga. Radiš dalje, možda prokomentariš svaku stvar slobodno. Da, da. Pa radimo po zakazivanju, znači po potrebi mladi, ali kolekcije venčanica sam radila jedno vreme, onda sam shvatila da moda se toliko menja brzinom svetlosti i kolekcije se izbacuju češće nego ikada, tako da se i u skladu sa tim korakom svetskim da kažem korakom, i mi vodimo da izbacujemo minimum 4 do 5 kolekcija godišnje, a ja opet ne verujem u to da možete da se kvalitetno posvetite svakom segmentu kada je u pitanju moda, tako da sam najveće energije, moj tim i ja, i najveće pažnje i preciznosti uložili upravo u haljine, u svečane modele i u odela i u naravno kapute kada je zima i taj zimski program, a venčanice po potrebi, jer one opet spadaju u domen svečanih haljina. Biljana Tipsarević, dijeta. Verovatno si nekad davala neki intervju na temu dijete ili priču o dijetama? Ja, pa zato što sam se gojila i mršavila non stop. Odnosno, u svaku trudnoći sam se poprilično gojila, pa sam i brzo mršavila i tako da
kilažu često menjam, možda zbog toga, ne znam. Jel imaš neku dijetu koju bi preporučila gledalcima? Pa ja mislim da iz mog nekog iskustva sve što se više prećeš što jedeš, da je to stresnije. Ja sam hedonista, dosta volim da jedem, ali definitivno da treba pronaći balans u svemu, a najbitnije je fizička aktivnost. Biljana Tipsarević, godine? Godine? Pa to je vrlo transparentno. Ja sam sad malo i prije rekla, evo 6. jula, 40 godina. Kako ću ga proslaviti taj jubilarni rođendan? Ne znam, još uvek ne znam, zato što, opet kažem, zavisi dosta od nekih privatnih naših planova i tako da... Verovatno u Dubaju. Pa ne verujem, mnogo je toplo sad tamo. Dobro, Biljana Tipsarević, operacija. Jesi imala neku operaciju pa se zbog toga verovatno googlali? Operacije? Ne. Ja sam imala carski rez, to se podrazumeva pod operacijom kad sam rađala drugo dete. Ali ja ću to shvatiti kao kompliment, Ljubomire. Dobro, pa ok, samo prenosim što su ljudi tražili od tebe. I Biljana Tipsarević, obrazovanje. Obrazovanje, pa završila sam prirodno-matematički smer Isidora Sekulić, gimnazije Novi Sad. Posle toga sam završila fakultet tehničkih nauka, magistrirala sam industrijsko inženjerstvo i management i završila sam Italijansku akademiju Delusi za modni dizajn. Bravo. I završila sam osnovnu školu Josip Slovenski klavir. Bravo, svaki čast. Hvala ti mnogo na gostovanju. Hvala ti mnogo što si došla, putovala sat i pol vremena i stigla i sve ostalo. Hvala ti puno. Vidimo u sledećoj sezoni, nadam se da ćeš ponovo doći. I sad je ostalo da odim emisiju. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala divnoj publici. Hvala na prelepoj muzici. Hvala tebi na divnom pitanju. Hvala tebi. Hvala vam, dragi gledalci. Vidimo se u sledeći petak. Do tada, laku noć i doviđenja.